Zdravo svima i dobrodošli. Evo danas je dan kad sam ja rešila da sejem dvogodišnje biljke i ovaj video će upravo biti o tome. Inače je izuzetno vruće na ovoj terasi, ali nema veze, idemo na posao. Želim samo na brzinu da vas podsjetim, ukoliko niste već krenuli da sejete, odlično je vreme i sada, dakle još uvek nije kasno da posejete dvogodišnje biljke i imate vremena da se one lepo razviju do jeseni kada ćemo da ih presadimo na stalno mesto, odnosno u mom slučaju u baštu. Prije nego što krenemo sa programom današnjim, ja ću vas zamoliti da se subscribe-ujete, time nam činite veliku uslugu i takođe zapratite nas na drugim društvenim mrežama na kojima delimo sve što se dešava u bašti, sve zanimljivosti i lepote, ali i one druge manje lepe stvari kroz koje prolazimo. Dvogodišnje biljke su biljke koje imaju životni vek od 2 godine, tačnije u prvoj godini one kad ih posejete razvijaju isključivo korenov sistem i lisnu masu, a onda tek naredne godine kada prođu kroz hladan period, tada će vam dati i cvet i time se njihov ciklus životni, to jest sa njihovim semenom, i završava. I to se upravo dešava na prelasku između proleća i leta. Tako da, samim tim, pošto mi na neki način ovim podražavamo prirodu, kada sama biljka krene da pravi seme i da ga baca okolo, tada i mi zapravo sejemo. E sad, zašto to radimo? Zato što nije svaki put uspešno to samo rasejavanje biljaka. Dakle, meni, na primer, još uvek ni jedan digitalis sam nije krenuo da niče u bašti. Imamo verovatno previše vruća leta i dođe do isušivanja tog semena. Ali na ovaj način ja mogu u kontrolisanim uslovima da prosto dozvolim tom semenu da napreduje, a kada biljka sama dovoljno ojača, onda ću da je prebacim dakle to će biti negde jesen, da kažem kraj leta, početak jeseni, prebacit ću u baštu i tada će biti još uvek dovoljno toplo da ona se tamo nastani, da krene da se razvija i da se prilagodi tim spoljašnjim uslovima, a zatim ona će da prosto i prijaće i da prođe kroz taj hladan period i onda sledeće godine će, nadam se, nam dati i cvetove. Možete vi ovo da vršite i u jesen, ovo sejanje, s tim što onda te biljke čuvate u saksijicama, ali meni je ovako, čini mi se, bilo uspešnije mnogo. Dakle, da tu jesen iskoristim da ih prebacim u baštu i da ih pustim da se same prilagode tim spoljnim uslovima. Ja danas imam ovde digitalis, ovo je sad neki novi koji sam nabavila, ali imam i stari, jer naravno digitalis kad krene jednom da vam se samo raseva, to je kad krene da stvara seme, vidjet ćete od jednog cveta imate punu kesu semena. Seme je izuzetno sitno, inače ova biljka je otrovna i svaki njen deo je otrovan, pa pripazite ukoliko imate kućne ljubimce koji su onako malo radoznali i ukoliko imate vrlo malu decu. U mom slučaju ja nikad nisam imala problema sa tim što je ovo otrovna biljka, hvala Bogu, i ja je bez obzira na to uvek sejem, a imam i kucu, imam i 2 mace, međutim nisu zainteresovane za biljke. Zatim, danas ću da posejem i ukrasni kupus, odnosno imam ovde kao, mislim da ovde piše ukrasno zelje, ne, isto piše ukrasni kupus, ali su 2 različite vrste. Jedna je ovako zeleno i ljubičasta, nju sam i prošle godine sejala i baš je simpatična i lepa. Druga je ovaj neki dvobojni koji sam nabavila umeđu vremenu, pa ćemo da postavimo ovu sliku na ekranu da vidite kako izgleda. Dakle, od njega se mogu praviti buketi, kaže ova slika. I imam ovu violu. Ova je biljka isto koja može da vam ukrašavate balkone, saksije, žardinjere u jesen, a takođe i u proleće. Sve dok ne krenu one velike vrućine, tada joj ne prija to vreme i tada uglavnom malo počinje da klone u tom periodu. Spremite seme i mi ćemo naravno ovaj spisak proširiti. Sada ćete da pogledate i koje sve to biljke možete zapravo da sejete u ovom periodu, znači koje su to dvogodišnje biljke. Pripremite zemlju. Ovde ja imam neku zemlju s kojom sam već sadila, pa je ona ovako dosta suva, morat ću da je pokvasim. I ja sam ovu zemlju mešala sa perlitom, ali vidim da imam ovde i neke kamenčiće, ali nema veze. Znači, bitno je da imamo dobru drenažu, bitno je da zemlja bude rastresita, da može kiseonik da dopre do korenovog sistema. Imate sada da kupite pakovanja zemlje koje kažu da su isključivo za sejanje.
i za presađivanje mladih biljaka, odnosno rasada. Međutim, to nije neophodno. Ja nikad to ili retko kad kupim. Možete i da koristite neku univerzalnu zemlju, ali nije loše da dodate perlit, to je ova bela supstanca vulkanskog porekla koja je jako lagana, znači bukvalno kao stiropor, nema težinu i ona učini zemlju da bude tako rastresita, da bude prozračnija. Ja kao površni sloj koristim i vermikulit, evo polako mi nestaje, morat ću da vidim da ga nabavljam. Vermikulit je takođe jedna supstanca koja je ovako isto lagana, koju ja stavljam kao neki sloj preko semena. Sad, to nije neophodno. Vi možete da uzmete i sito i bukvalno da rasejete ovu običnu zemlju kroz sito i onda će ona biti isto tako mekana i čisto da ne biste previše zakopali to seme. Jer, na primer, ovom semenu danas nije potreban mrak da niknu, već svetlo. Tako da ih sve sejem u površnom sloju i ja ću vam sad na brzinu pokazati kako izgleda jedan poslužavnik, a onda vi svakako konsultujte ukoliko imate neku drugu biljku koju sejete, vi pogledajte šta kažu, na primer, nazad ova uputstva, tu obično vam piše, a ukoliko nemate, ukoliko ste kupili neko seme bez uputstva, onda prosto proverite na internetu da li je potrebno semenu centimetar, pola centimetra ispod zemlje ili samo na površini. Za ovu današnju avanturu potrebna vam je zemlja, dakle neki dobar supstrat, seme, potrebne su vam rasadne saksije, kutije, ovo su baš rasadni ovi kontejneri, ja imam ove od 24 mesta. Nekad su ovi kontejneri probušeni, a nekad i nisu, proverite to, pošto će naravno kada zalivate zemlja da se cedi, imajte i ove tacne da mogu da zadržavaju vodu. I nije loše da imate i ovaj poklopac koji ide preko, koji može posle da zadržava vlagu. Sad, ukoliko nemate poklopac, možete i nekom onom folijom najlonskom da pokrijete i to držite sve dok seme ne počne da niče. Ništa, ajmo na posao. Meni je ova zemlja dosta suva i ja ću sada da dodam ovde vodu. U ovom sad trenutku, znači, bolje je da zalivate, to jest da sa ovom prskalicom isprskate površinski sloj, jer već smo pokvasili zemlju, zemlja je vlažna i mnogo je bolje da na ovaj način sada zalivate nego da prospete mlaz vode i da se onda to seme još dodatno pomeri i možda izađe iz ovih posudica. A ukoliko treba sada da zalijete, onda vam ja predlažem da zalijete ovaj poklopac, znači da u njega sipate vodu, 1 centimetar, 2, u zavisnosti od toga koliko vam je vlažan supstrat, i da ubacite ovo tu, pokrijete ga zatim sa poklopcem i za 1, 2, 3 sata proverite da li je supstrat upio tu vodu. Ovo seme neće baš voleti ni da sedi stalno u vodi, trebalo bi, ukoliko zalivate odozdo, znači u ovom poklopcu, uvek nakon 2-3 sata da proverite da li je zemlja upila. A ukoliko ima i dalje viška vode, onda to iscedite i ponovo ostavite. Sad, gde ćemo da odložimo ove posude?
Ja koristim svetla, čak i sada kada ima sunca. Zašto? Zato što mi je i dalje previše vrelo napolju da bi mi bilo sad ovde izložena. Dakle, svakako ne treba da ga stavljate na direktno sunce, nego na mesto gde će primati indirektnu sunčevu svetlost. Ukoliko imate takvo mesto, super, to će da odgovara i obezbedite ovom semenu koje tek niče, treba da proklija, obezbedite mu 16 sati dnevne svetlosti i 8 sati mraka, to jest perioda bez svetlosti. Možda nisam napomenula, a vrlo je bitno da kontejneri u koje sejete budu čisti, znači prethodno dobro oprani i koliko možete još i da te čiste kontejnere malo sterilišete na neki način, to uradite. Ja sam koristila sredstva za čišćenje i da ne bi došlo do prenošenja nekih gljivičnih infekcija ukoliko je prethodni rasad dobio nešto što možda niste ni primetili. Nikako ne zaboravite da obeležite ovo što sejete, da napišete šta ste posejali, datum kada ste posejali i da stavite to u poklopac jer ćete zaboraviti. I evo gde je sada smešteno, znači imamo ove sijalice, led, 2 para, 2 reda i evo taman da stane 4 poslužavnika od 24, znači 4 puta 24. Ovo bi bilo sve za danas. Ne zaboravite da posejete dvogodišnje biljke jer vreme baš brzo leti. Ne zaboravite da dolazi uskoro jesen i razmišljajte šta želite tada da imate u bašti i u saksijama. Ja vas sada puno pozdravljam i mi se vidimo u nekom narednom videoklipu vrlo uskoro o biljkama. Veliki pozdrav! Ćao!